šta se posle teških simptoma i preleženih oblasti dešava na toj alveolarno-kapelarnoj razmeni u smislu upalnih procesa gde su zidovi alveola kao takvi dodatno krući i deblji i u smislu smanjuju se džepovi za prisustvo kiseonika i u tom nekom kontekstu ono što je prvi kao simptom kod ljudi koji su preležali u teškim sindromima ne mogu da dođu do daha. Da, imaju skraćen dah. I sad ako pričamo to iz perspektive nas koji treba da damo neke oblike aktivnosti koje su interesantne za te faze, ljudi su završili, izlečili su se, treba da se aktiviraju. Mi uvek volimo da kažemo neke trivialne, ono banalne, mogu da zvuče, ali u suštini nisu takve, vezuju se za tehnike disanja. Znači da mi kroz neke razne principe udisaja polako pokušavamo da dobijamo elasticitet svih tih krajnjih delova respiratornog sistema, da u tom nekom smislu kako se radi to, zato što mi ni u jednoj opciji ne možemo posle tih jako dubok udah da uradimo, tako, nego se kroz neke dobre tehnike disanja rade kratki sitni udisaji, bez, znači, ajde kažem, sa nekom kratkom pauzom, ali sve do nekog nivoa koji podrazumeva pun kapacitet za to stanje, pa onda naravno lagani udah. Jer niko neće moći da dođe u situaciju da posle takve situacije i uopšte upalnih procesa ima produbljeni udah iz jednog, što mi kažemo, a svi kao žaj potencijera diši duboko i diši zdravo. Nego to mora da se radi kroz neke male sitne tehnike, znači udisa koje podrazumevaju punjenje do određene mere kapaciteta. Druga stvar, ta neka inaktivnost koja je u suštini bila vezana za te teške sindrome, gde su ljudi prolazili i boravili u krevetu po 10-15 dana, gde su sledili velike, odnosno jake faze atrofije muskulature usled dehidratacije, usled gubitka mišićne mase. Šta se dogodilo? Dogodilo se da atrofija mišića podrazumeva ne samo smanjivanje zapremine muskulature, nego mi u biomehanici kažemo i dužine muskulature. Pa taj neki prvi efekat ojačavanja, na primer osoba koji treba, podrazumeva primjenu nekih vežbi takozvane mobilnosti i tehnika istezanja.